Ćao drugari, Simona ovde i dobrodošli u moj novi video. Danas je svetski dan životinja, tako da ću vam pokazati neke snimke od mojih životinja i nadam se da ćete uživati. To što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na ovaj kanal. A mi se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao, drugari!